Я уже снял лопату. A šta je ostalo se uradi još? Pa okolo. Behaton. Naokolo. Dve strane smo... A? Dve smo strano radili staze. Tamo je urađeno? Urađeno tamo skroz i do. Skroz u krug smo uradili staze. Sa ovde tu treba i struja još te, bandera. A ovamo Behaton treba svud? Treba, treba tu. I tu bandera dolazi baš na kućicu. A gde su svetla? E pa nema, bandere te nismo postavili. A kad treba to se postaviti? Trebalo je juče, pa nisu došle. A? Još juče je trebalo. A što nema? Pa nema bandere. Treba da stignu bandere? Da, da, bandere treba, postavimo da... A koliko vam treba za ovaj Behaton? To je još nedelju danas. Nedelju danas za Behaton? Pa za sve. A nemamo taj crveni Behaton, mi bi možda postavili skroz do sad taj deo tam. Ali taj crveni nema ga da dolazi tek valjda u četvrtak. Inače, travu ste namestili. Trava je. Ko je radio travu? Ne znam, iz Beograda neki ljudi. Ali je dobro. Firma. Nisu naši. Golovi kad će stignu? Ej, to. Mreže samo golovi. Nema, golovi nema. Samo mreže. Ne treba golovi, samo mreže. Samo mreže, da. Znači, za nedelju dana sve. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Po vreme poslužite.